O, da, ljudi, posle 100 godina vraćam se na posao. Moram sam malo dalje promukao, moram sam dalje malkice bolestan, a ne možeš se uzdržim. Gde su moje kolege, gde su moji drugari? Jodene. Jodene. Da, baš se promenio. Smršao mnogo. Bio sam bolestan polno. Dobar. Jesi, pate, jesi. Welcome back. Hvala. Bilo je teško. Zvinge Nintendo. Ovo je to ljuti se moj šef na meni. Više ništa nije isto. Više ne radimo video, brete. Sad pravimo stvari od čačkarice. A, ne mogu se sve. Boli me stomak. Čega? Što je previše mišića. Onda mišići se oko sudara i oko. Znate, moram da snijem u slučaju da osvijemo neku nagradu, imam behind the scenes. Behind the scenes života. Tvoj vlog zapravo behind the scenes tvog života. Moj vlog je scenes, samo scenes, brad. Vidi mama na televiziji. Danas u agenciji imamo neki photoshooting, ja sam ljudi fotograf, verovali ili ne. Parker škripi, brad. I evo, iznajmili smo stan, sviđa mi se stan, malo ću da snimim pogled. Pogledajte, pogled baš nije tako fin. Poglede ka budućnosti, ka boljoj fasadi i ružnom krovu. Onako ima neki vibe. Ima neki vibe ako volite otrcane poglede. Ovo gledaj, spavaće sobe lijepo. Ali akustika je loša. This is me. I'm your sexy boy. Čovo, otpas će rasa bolti, ne znam. Dobro, nije otpalo. Ako sam ja stao i nije otpalo, onda neće otpas sigurno. E, ovaj pogled je već lijep. Pogledajte ovu uličicu, gledajte. Šta je što imam tajnu sobu? Ovo je za goste. A ovo je moj lijepi kolega. Kođi smo taj. Bas ja. Kako ti malastan objektiv, brad. I jeste, brad, stvarno. To onako jedan ljudi provodali koji gledaju klip. Aj, kažete lift nije upošio. Što sam svi snijemo, brad. Koji sam youtuber, brad. Tako da je lift sranje, brad. Reci miri, smrdi na ljubav. Ima terasu veliko, brad. Ovo je velika terasa. Navrsta neka. Od teretane. Jedva starim. Jesi zadovoljan sa snimanjem? Brate, najčešće lik, iskreno. Da nisi zahrkao na kraju, ne bi to bilo to, ovako sam zadovoljan. Yeah. Eto ljudi, znači, fotkali smo više od 8 sati. Ja sam jedan trenutku bio toliko umoran da sam napravio pauzu i zaspao sam. Ali evo, bliži se kraju, niš nisam snimao jer ono nosno smo nešto radili. A je bilo bi ono toliko heavy sponsor da smo slikali smo za neki brand. Sada, brate, pakujemo se i pičimo nazad. Mogu reći da ovaj kraj mnogo lepši izgleda kad je brak. Jo, sijaret, sijaret. Pozdrav YouTube. Da se ovako počinje klip. Dobar dan YouTube. Kako ste? Ja sam YouTube. Pišite u komentarima da li biste pratili kanal ako bi ga ja otvorio kojim slučajem. Šalim se, možda ne. Naćite me. Ovo je podršnik radnog čoveka. Vlasnica stana nam je rekla da ostavimo ključ na tajnom mestu, koje nećemo reći gde je. Stana možda je sanduče. I samo 5 minuta da odmorim i krećemo. Peti sprat, lift se pokvario. Da, pokvario. Proradio. Bravo. A forešte je lift za 2 osobe. Ja i Siću imamo kila za 7. Kako ste vi YouTube? Nemoj popio, ja sam previše svaka povrata. Ako dovoljno ljudi u komentarima napiše Stepane napravi kanal, napravit ću kanal. Pričat ćemo o svemu i svačemu. Pa ne, svašta ja znam. Pa YouTube. Ja. Pa kaže. Ja. Moja kinta sa streeta je prljava o perije. Tvoja godišnja plata odena moje perije. Davno sam krenuo iz blata, sada me vozi herijer. Pitaj svakog brata, reći će da funk ste heroje. Ako se pitaš gde je kinta, u karijeri je. Ako se pitaš gde ti je klinka, u kareri je. Ako se pitaš ko mi je teacher Machiavellije. Ako se pitaš što sam chill, nisam ja to zenije. Sad ovako ko... Ajde brate, repuj o marketingu, brate. Kad porastem bit ću skoki, a? Ja, jer ja sam madman, ali neko draper, nego konkretni. Nisam copywriter, nego reper, a? Pravim postave, a?
Ja. YouTube, doviđenja. Stefan se odjavljuje do nekog novog klipa sa Sićom ili sam, sa samim sobom. Ako da, ako dovoljno ljudi u komentarima napiše na prvi svoj kanal, ono bit će. Ha? Posle 12 sati rada na poslu, slikanja, fotkanja i svega ostalog, vraćamo se u kancelariju, raspakujemo stvari. Pogledajte šta, ko najviše radi. This guy. Pogledajte, prazna kancelarija, jedina osoba koja je i dalje na poslu, Miloš Skokić. Ozbiljno radi na najnovim projektu. Duše stavljen projekat, nikto da ga završi u radu. Ovo ti je doživotni projekat. Tako ljudi, ako hoćete da budete šef, morate biti najbolji. Ne, nema brate, nema života van posla. To je glavna osnova. A šta si radio jutros, Miloše? Krenu teretanu, brate. Pipi bič, ovaj. Ima tu nešto, brate. Brate, vežbalo si. Brate, i prvi dan u teretani, odmah napada palačinke, brate. Protein, brate, treba mi protein. Da nagradiš sebe, a? Šta miš ja da uzmem legitimaciju od Bokana, da nas prepoznali, da nisam to ja. Ti, Bokan ste isti. Pa da. Po čelu. Kao? Može neka slikica. Može i više. Pitu, pitu. Dalje, dalje. Treba vam norkuća. Može slika? Može, može. Uu, fino je, vrat. Vidi, ima Nintendo, vrat. Ajde što gledam Nintendo kada ga imam već. A, vidite ljudi da ste stigli. Computer land. Saki, može slika? Može, Saki, evo, može. Šta je slika? Moram probat. Je li imao limit za visinu? Pa mislim da ne. Nemoj tamo gledati, znači. Mislim da nije pravo. Ljudi, verovali ili ne, iako obožavam VR, nikad nisam probao ovaj full immersion. I konačno ću imati priliku. Možeš slika, naravno. Kaže čovek, ako me pobedi u kamen papir makaze, ja njega moram zapratim na Instagramu, a ako ja njega pobedim, uzimam mu sve karte i akreditacije. Kamen papir makaze, kamen papir makaze. Do tri. Ne, do tri. Uvek si kada tri. Ne igra se do tri. Aj do tri. Aj. Aj, uvek popušti. Kamen papir makaze, kamen papir makaze, kamen papir makaze, kamen papir makaze, kamen papir makaze. Kopa sa dva pa, odlučujte se, sprema. Kamen papir makaze. Sve da proba, džubre malo. Ja probat to, zanimljivo mi je sad. Gledajte sad ovo ljudi, učim najpopularniju tiktokerku kako se snima tiktok. Baci me, svaki pravi. Znači ovo?
my god, ljudi, gledajte koga moje oči vide. To je RC Srbija dronovi. Oh my god. Pogledajte ljudi koga moje oči vide. Stari drugar. Kad smo ono snimali, to je bilo letos, čoveče. Još smo kupali na jezeru. August. Ko pilotira s ovim? Ćao. Šta ima? Da se slika. Dobre, sniče. Ne! What? Dva komada, vrati? Uspeli smo! Fly, little child! Gle propelera. Ovo su sve pali borci. Ovo je simulator, ovo bi trebao jedan promo. Evo ga se malo veži. Ovdje kućim do ovoga. To je Lars odakle. Nesi još smiješan duel. Bolestom, ne, ne. Ovo je za moj kolegu Debu koji je rekao da ne mogu pobediti 5 desetogodišnjaka u duelu. Izbato!